Veliki pozdrav, moje ime je Ivan, a ovoga puta tema je da li si profesionalac ili amater. Naime, koja je razlika između profesionalca i amatera? Profesionalci su doživjeli više padova nego što su amateri uopšte probali. Imaju više neuspeha nego amater pokušaja. Radeći, napravili su više grešaka nego što bi amater uopšte pokušao da napravi. Imaju više ljudi koji su ih odbili, više ljudi koji su im rekli ne, više ljudi koji su se registrovali i odustali. Više puta su se osramotili na prezentacijama pred publikom jer nisu znali šta da kažu. Više puta su udarili glavom o zid. Amateri žele da uvek izgledaju dobro. Ne žele da se osramote, ne žele neuspeh, ne žele da se okliznu i padnu. Profesionalac zna da ako želi da ispuni svoj cilj, mora da doživi neuspehe i padove. Shvatite da nikada ne gubite. Ili pobedite u datoj situaciji, ili dobijete lekciju i nešto naučite. Ali nikada ne gubiš. Ili pobediš, ili naučiš. Amateri ovo ne mogu da shvate. Oni misle da gube ako dožive neuspeh. A profesionalci samo uče i idu dalje, iznova i iznova. I zato odluči u kojoj kategoriji ti želiš da budeš. Koliko puta želiš da padneš i da se prospeš. I ako je taj broj dovoljno veliki, dobrodošao u klub profesionalaca. Nadam se da ste dobili vrednost. Ako znate nekoga ko treba ovo da čuje, podelite sa njim. Do nekog narednog viđenja, pozdrav!